Nešto od ove akcije stiže lopta do Katribana. Marko Petković. Srnić. Donald. Za Petkovića. Sjajno Petković. Izvanredno za Srnića. Nova velika šansa. Ima li gola? Da! 1-0 vodi Crvena zvezda. Strelac je Petar Orlandić. Veliki posao obavio je Marko Petković koji je dobio duel sa Mazlakuom. Gurno loptu pravovremeno za Srnića. Ovo je sredinu ka Orlandiću koji je išao na loptu jednom nogom, a drugom je dao gol, ali to nije mnogo važno. Crvena zvezda vodi od 36. minuta. E, utisak o dobroj partiji beogradskih crveno-belih je upotpunjen ovim golom. Najpre velika prilika stativa Kataja, a sada je vodstvo. Ovde je Mazuaku malo pocenio Petkovića, koji uspio da mu uzme loptu, onda sjajno gurne za Srnića. Ovo je pravo vremeno ka Orlandiću, uz malo sreće, ali Orlandić je bio na mestu, bio je tamo gde treba. Vrlo lepa akcija Crvene zvezde i vodstvo od 1-0 protiv jednog zaista izuzetno jakog Olimpijakosa.